Ne pretiči šta moje mama se... Eto, super. Šta je rekla? Ono što rekla, neću razgovaram, neću ono. Znaš da što si ti kad ti pljunula po moje mami, u životu te neću pogledati. Ne treba ni da me gledaš više. Nije mama da je bilo. No, ona meni da kaže da ja tebe zaključujem. 150% da je od sebe. Ima pravo da kaže, ja ti nisam rekao, bre. Ja ti nisam rekao. Šta će rekao na to? Šta će rekao na to? Jesi je rekao da zaključuje me? Šta će rekao? Nije rekao on Teodora. Nisam rekao. A nije rekao on Teodora. Ti ćeš mi vređaš, mama. Ona nije uvređio. Teodora. Pa nije uvređio. Ovdje ti pokazuj, mama. Teodora. Ti pokazuj sada Teodora, sina, nije rekao. Nije rekao on. Nije rekao on. Nije rekao on. To da radi. Nije rekao on. Vidi neke stvari drugačije. Nije rekao on. Nemo to da je sve nikad. Neka bre. Ali nije on dečko kriv. Pa ne kaže šta hoće. Anđelo. Anđelo. Tebi ili nju, jeli? Kraj, završio. Ajde, bre. Gledaj, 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 gledaj. On je rekla, više nije rekao on. Kapiraš neke stvari? Da, pa nije...